Та застрою, застрою. Добар дан, срећа рад. Како напредујемо? Добар дан, иде. Добро, добро. Корак по корак. Koliko za jedan dan metara prođe? Pa, zavisi ovaj kanizme od metara. Pa, od prilike. Nema da se trkamo. A 7-8. Za 10. Kolena bole malo. Leđa bole. Dobro, služi vas vreme. Vreme je lepo. 10 dana ćemo da imamo lepo vreme. Svaka čast. Светильки.